Da vidite o čemu se radi, da ne mislite da je to sada neka svemirska tehnologija. Zbog baterije moramo da spojimo direkt. Drugo, ono radi na bateriju. Ne može sad neko da ga nosi po gradu i sad staviš ga na rame ili u ranac pa će sada da ga negde aktiviraš. Ono mora da bude vezano za izvor napajanja. Ivice, brate, sve si se ušljemio. Ne, ali sad će najjači deo. Pazi sad kako će da prekine ovog burazera. Kakav kralj, brate, znači oduševljen sam. Njega ne koristimo čak ni kad idemo... On se sastoji od ova dva manja. Koristimo čak ni kad idemo... On se sastoji od ova dva manja. Jer baterija koja je na njemu je zato smo rekli da to stoji... Nije u funkciji. Uglavnom stoji u magazinima zato što se ne koristi. Znači kao pijani tečo na slavu kog ne možeš da odvučeš kući. On se sastoji od... Čekaj, tečo idemo kući. Čekaj da objasnim ljudima za baterije. On se ide... Ajmo Ivica, otruj mi mozak po 100. put. Ja treba da nosim na svojim plećima sve. Ja treba da nosim... Znate kako je meni? Ja sam sada bio odgovoran za policiju. Mislite da je to lako? Da, brate, zato što si ministar policije. Kad si ministar policije na svojim plećima treba da nosiš veliku odgovornost. Znaš zašto? Zato što si jebeni ministar policije. Kad si na odgovornom radnom mestu imaš veću odgovornost. Mislim, ja znam da vi niste u tom fazonu i da je to vama strano, ali jebi ga, znaš, tako bi trebalo da bude. Generalno mi je... Malo sam prezasićen svim tim stvarima. Prezasićen. Pa familijo, i ja bi bio prezasićen da 30 godina radim jedno te isto, a to jedno te isto je ništa. Znate, moj šećer mi je juče bio 20. Sve to može traje, ali još kratko. Da be, da, i šećer ti je beše 20, jel da? Ali znaš koliko je teško da ti bude žao nekoga ko 35 godina živi na tuđoj grbači, to jest i na našoj. Što bi familija rekao pred sahranu, pa meni mi nešto i nije mnogo žao. Dok za to vreme moji partijski drugovi idu da demonstriraju protiv mene. U redu to, sve okej. Još jedan paradoks od njih milijardu u Srba. Znači, jedan od najvećih snova ovde je da postaneš neki direktor ili da dođeš na neku važnu funkciju, a u isto vreme je jedan od najvećih strahova da nemaš nikakvu odgovornost. Mislim, realno, ja bih se čudio da 30 godina radim šta hoću i onda odjednom, jao, lele, to ja sve treba da nosim na svojim plećima. Pa treba, burazeru, treba, to je cela poenta. Kao onaj majmun što kaže, sine, ja sam više na vlasi nego što ti imaš godina. Pa to je problem, beljak se, to je problem. Kao što sam rekao pre, čini mi se 2 godine, kad dođe do tog nekog nuklearnog rata, jedine stvari koje će da prežive su ex-Jurok pivnice, Buba Švabe i jebeni SPS.